U klubu Doma kulture danas je održan sastanak na kom se govorilo o projektnoj dokumentaciji za građevinsku dozvolu za izgradnju centra za upravljanje otpadom u Kaleniću, kao i o tenderskoj dokumentaciji za izvođenje i finansiranje projekta. Sastanak je otvorio direktor preduzeća Eko Tamnava, Zoran Petrović. Možda bi se ovaj problem i rešio i pre, ja sam to rekao na Kopu Gore, da smo na vreme ili da je neko na vreme postavio samu lokaciju, video gde se mesto nalazi i sva ta neophodna i potrebna dokumentacija je spremna za finansiranje, što je potvrđeno pre neki dan kad smo od strane vašeg savjetnika, kako ste stano, jedini projekat znači, koji je spreman za finansiranje. I treba samo da nađemo načine i modele kako, šta i iz kojih fonda. On je proglašen i od nacionalnog, kao nacionalni projekat, znači, od državnog značaja. Tako da rešavanjem ovih lokalnih samouprava rešavamo i probleme svih 365.000 građana, odnosno ekološke probleme koji su pred nama. Ovo jeste projekat od izuzetnog značaja, od nacionalnog interesa, kako ste rekli, projekat koji pokriva 11 opština i gradova, koji obuhvata negde oko 370.000 stanovnika koji bi na najbolji mogući način, a u skladu sa standardima Evropske unije, ušli u sistem upravljanja otpadom, odnosno na način kako to treba da se radi kada je u pitanju komunalni otpad. Naš dolazak ovde i sastanci koje smo imali mnogo puta pokazuju da imate maksimalnu podršku Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, podršku vlade i mi ćemo svim sredstvima se boriti da ovaj projekat bude uspešan, da on ima konačnu realizaciju i kako smo rekli na našem sastanku 6.1.2017. u ministarstvu, mi ćemo već krajem meseca na upravnom odboru PEJDA ili projekta koji daje i finansira Švedska, Kraljevina Švedske, koja pomaže Srbiji u ovom procesu dostizanja ciljeva kada je u pitanju oblast životne sredine, kandidovati da dobijete sredstva da bi se dopunili dokumentacija oni delovi koji nedostaju. Znači, mi ćemo vrlo brzo, već kraj meseca, tražiti sredstva iz PEJDA na upravnom odboru koji je zakazan kraj meseca da vam pomognemo u onim delovima gde je potrebna dopuna dokumentacije. I stojimo na raspolaganju, kad kažem na raspolaganju, da vidimo iz kojih sredstava i da vidimo još šta je vama potrebno po pitanju kapaciteta, da vam pomognemo da ovaj strateški važan projekat za ovaj kraj, za ovaj region može da bude uspešan. Ono što je važno jeste da ovde i pomoćnik ministra gospodin Vesić, koji će se kasnije takođe obratiti, ovde je načelnik i ljudi koji su iz odeljenja za upravljanje projektima. Kad kažem to, mi kao ministarstvo smo u obavezi, zato što je politika vlada Republike Srbije da budemo članica Evropske unije, odnosno Evropske porodice. Mi smo u protekle tri godine imali skrininge i eksplanatorne i bilateralne i uradili status i planove transpozicije i implementacije svih oblasti u životnoj sredini i sa zadovoljstvom mogu da kažem da je pre tri dana došao zvaničan dopis iz Brisela da se pripremamo za pregovaračku poziciju, odnosno da će životna sredina biti bezuslovno otvorena. To znači da ljudi koji su radili preko 22 institucije na ovim planovima, da su dobro radili svoj posao i to znači da mi garantujemo, kad kažem mi kao vlada, kao država, da ćemo u oblasti ekologije slediti standarde Evropske unije, slediti standarde koji treba da važe u svim mogućim segmentima, pa i u sistemu upravljanja otpadom. Što znači da mi ne smemo odstupati od onog što smo se dogovorili, kako kažu zakoni, pravila i kako nalažu. Zato smo i danas ovde, zato smo sa vama i možete računati na nas da vam maksimalno pomognemo kada je u pitanju ovaj region, da nema odstupanja i tamo gde je potrebna dopuna, da vidimo na koji način da vam pomognemo da to uradimo. Mi smo se dogovorili da to kandidujemo već krajem meseca i dogovorili smo se da vrlo brzo imamo jedan sastanak sa celim regionom, da tu prezentujemo konkretne zadatke, konkretne korake i da možete da nastavite da radite da ovaj posao privodite kraju. Sastanku je prisustvo i Aleksandar Vesić iz Sektora za planiranje i upravljanje u životnoj sredini. Ministarstvo je uvek nadležno za poslove zaštite životne sredine podržavalo ovaj projekat.
Projekat ne može preko noći da se završi, nije se završavao na drugim mestima. Mi imamo trenutno od uslova sa strategijom 26 regionalnih centara koji treba se uspostaviti na teritoriji Republike Srbije, da se zatvori preko 3.500 smetlišta ovakve vrste, kao što ste videli, ne sanitarnih deponija, da se otvore sanitarne deponije, da se vrši selekcija otpada. Mi smo, evo, za koliko godina otkako je strategija prvi put usvojena, to je bilo 2003. 2004. godine, pa je zanovljena 2010. godine, mi tek trenutno imamo 7 plus 2, znači 9 regionalnih centara za upravljanje otpadom, 26. Sporo ide, nedostatak finansijskih sredstava je opredeljujući, problemi sa lokacijama gotovo svugde su bili problem i jesu problem. Negde je to tehničke prirode, negde građani praktično ne žele, ovde imate izuzetno dobru lokaciju i sve bi bilo dobro i bit će dobro, opet ja kažem, da se nisu dogodile 2014. godine ove milenijumske poplave koje se dogodile, pa se nešto dogodilo što se nikad nije dogodilo do tada i onda je struka počela da bude suprotstavljena samoj sebi. U tom pogledu ni mi nismo mogli mi smo imali stalne sastanke sa predstavnicima Eko Tamnave, imali smo stalne sastanke u nizu zadnje 2-3 godine sa predstavnicima opština i gradova. Na kraju smo izašli određene konkretne mere. Tehnička dokumentacija koja nedostaje mora se završi da bi se znalo koliko nešto košta. Sada, da bi se znalo koliko nešto košta, mora da se završi tehnička dokumentacija za dozvolu za izgradnju. To je logično. Znači, nekad su zvali glavni projekti za izvođenje radova, za izgradnju objekata. Znači, da bi se to uradilo, znači, neko mora da pomogne, a mi smo spremni kao ministarstvo preko projekta, kao što je gospođa Stana Božović, državni sekretar, nadležna za poslove zaštite životne sredine, rekla. Projekat PAID je projekat na bilateralnom nivou finansiran od strane Kraljevine Švedske. I mi ćemo da se potrudimo, da pomognemo, da predložimo i potrudit ćemo se da jednostavno pomognemo da uz podršku tog projekta da se uradi tehnička dokumentacija kompletna. Na osnovu te tehničke dokumentacije, kad budemo znali tačne iznose cifara, koliko to košta, tačno, ćemo moći da apliciramo za sredstva, da vidimo gde ćemo da tražimo sredstva zajedno i da vidimo na koji način, da li su to preko IPA fondova ili već kako, ja to ne mogu da pričam, nije mi to u opisu poslova, niti nadležnosti, niti znanja mogu nekog posebno, to možda vladnica kao načelnik odeljenja može više da kaže. Imali smo tu problema vezano i za, upravo zbog tih poplava i za reakcije evropske delegacije u Beogradu i onda u tom pogledu veoma je teško preseći nešto, ali u svakom slučaju nije bilo baš klasično ćutanje administracije. Ovaj projekat sutra, ja opet kažem, treba da dobije integrisanu dozvolu. Integrisana dozvola je vrhunac dozvole koja se daje u razvijenim zemljama Evropske unije i sveta. Znači, ovo postrojenje koje će se napravi nije regionalna deponija, nego je regionalni centar za upravljanje otpadom sa pripadajućom sanitarnom deponijom. Regionalni centar koji podrazumeva, pored primarne separacije u opštinama i gradovima, u domaćinstvima, i sekundarnu selekciju, i proizvodnju energije iz biomase, i proizvodnja biomase, to je ona digestija anaerobna, gde se proizvodi gas, gde se proizvodi đubrivo, gde se razdvaja otpad, gde će se vršiti reciklaža, što bi se reklo, građevinskog otpada, šuta, gde će se vršiti gomila korisnih stvari sa kojima će se valorizovati ono što se danas zove otpad na teritoriji 11 opštinih gradova. Gde će se valorizovati, gde će imati svoju vrednost. Budućnost je kao i u regionalnom planu upravljanja otpadom, kao što je rečeno, kao što piše i tamo, budućnost nije možda, ono što je gospodin Raša rekao na prezentaciji gore, deponija za 50 godina ili 30 godina. Budućnost je ono što se događa u zemljama Evropske unije, što počeo se događati, što će događati, što je Beograd prepoznao isto, a to je u određenom trenutku ono postrojenje waste to energy. Znači, od onih otpada kao ostataka da se proizvodi električna energija, feed-in tarife su uspostavljene na teritoriji Republike Srbije, otkup cene, otkup struje iz struje koje se proizvodi iz otpada je viša nego otkup struje iz elektromreže.
I opet i onda će morati da postoji deponi da bi se odložili ti ostaci iz sagorevanja. Vladica Božović, načelnik Odeljenja za upravljanje projektima u oblasti životne sredine, rekao je. Odeljenje za upravljanje projektima nastojati da se unapredi postojeća projektna dokumentacija, da zadovolji onaj kvalitet da bi projekat mogao da bude finansiran od strane delegacije Evropske unije, odnosno od IPA fondova. Znači, ovaj projekat je bio još svojevremeno kandidovan za IPA 2012. programsku godinu. Posle poplava 2014. ta sredstva su preusmerena bila na obnovu, znači na zaštitu i obnovu od poplava, tako da problemi koji su se tada pojavili su pokazali da dokumentacija mora da se doradi. Mi smo u kontaktu sa delegacijom Evropske unije, sa Kancelarijom za evropske integracije, znači od njih imamo informacije, primedbe, šta je potrebno doraditi i nastojećemo, kao što ste čuli, uz pomoć projekta PAID koji finansira švedska vlada, odnosno vlada Kraljevine Švedske, da se dokumentacija dovede do tog nivoa da bi mogla u budućnosti da se aplicira kao projekat ka sredstvima Evropske unije, odnosno ka IPA fondovi. Takođe bih pomenuo da je ovo odeljenje aktivno i do sada radilo i pružalo podršku na realizaciji projekata u oblasti životne sredine u ovom regionu, tako da se JKP Vidrak u Valjevu preko projekta Antonioni pruža podrška u nabavci odgovarajuće opreme, a preko bilateralne donacije vlade Kraljevine Holandije urađena je transfer stanica u Koceljevu. Takođe nastojimo da obezbedimo i kamion smećar za tu opštinu. Tako da zaista nastojimo da pomognemo da se unapredi sistem sakupljanja otpada, a kažem, nastojat ćemo i da se postojeća dokumentacija doradi da bude dovoljno kvaliteta da se može aplicirati ka IPA fondovi. Mislim da smo danas bili prilično jasni što se tiče nekih rokova, fondova, što nas najviše zanima, na koje ćemo se oslanjati da isfinansiramo tu preostalu dokumentaciju koja nam je neophodna da bi se čitav posao i čitav ciklus zaokružio, a raduje me i raspoloženje ministarstva, odnosno odlučnost ministarstva da čak i nekim svojim fondovima, odnosno nekim svojim pozicijama i naravno kroz apliciranje fondovima Evropske unije dođe do konačne finansijske konstrukcije, što bi značilo da mi smo onda zaista trasirali put ka realizaciji ovog projekta. Ono što je želja naše lokalne samouprave, koja će biti maksimalno na usluzi za sve što bude neophodno da ovaj projekat nastavi svoj put ka realizaciji, je da on više niti usporava, niti stoji, već da ovim nekim tempom i ovom nekom energijom koja je karakteristična u poslednje vreme nastavi dalje da živi i da onda rešimo te jedan veliki, veliki problem koji se možda malo predugo čekali. Ako smo čekali do sad, sačekaćemo i možda ovo neko, rekao bih, vrlo kratko vreme do vrlo izvesnih i preciznih rokova, odnosno do vrlo izvesnog i preciznog načina kako će se to isfinansirati, jer je finansiranje ključni deo ovog projekta, a koliko sam razumeo, otprilike smo, što se dokumentacije tiče, načisto šta je to što još mora da se dokompletira kako bi sve bilo završeno. Poplave su bile, nanele su kratkoročne, nanele su dugoročne štete. Jedna od onih koja su možda dugoročne jeste i to što trpi ovaj projekat i što je sigurno dobio neku svoju stanku zbog toga. Tu nema nikakve dileme, ali šta da radimo? To što se desilo 2014. nadam se da se neće više nikad ponoviti, a na klimatske prilike i na prirodu ne možemo da utičemo. Da li to može da nam se desi za 10 ili 15 dana, da nas pogodi neka atmosferska nepogoda ili neka elementarna nepogoda koja će nam napraviti probleme. To su sad već stvari koje su van našeg dometa. Ali evo, da mi radimo ono što je do ljudskog faktora, što je do nas, pa svako će razumeti ako bude nešto što je viša sila i što nas uspori ili što nam ne dozvoli da nekim tempom to nastavim. Hoću Đorđu da se zahvalim posebno, jer je dosta vremena odvojio i zaista se trudio da zajedno sa ljudima koji su u Ekotamnovi učini neke korake vidljive, da se ne pojavljamo pred ljudima uvek sa nekom maglovitom pričom, nego da kao danas, kao što je to gospođa Božović rekla, damo neki rok, dakle evo do kraja meseca,
taj i taj fond, tu apliciramo, tu tražimo rešenje za dodatne financije i to je sad već nešto što je izvesno. Priče su nam bile ranije možda malo maglovitije u tom smislu, ali sad prosto se zna, dakle, ministarstvo je potpuno se stavilo u službu da se taj projekat reši. Hoću da se zahvalim naravno svima koji su zaposleni u preduzeću Eko Tamnava i oni su imali svojih i lepih i teških trenutaka, možda više ovih drugih, ali sad sam siguran da i oni kada vide to neko svetlo u daljini, da je njima veći motiv i da sa više energije mogu da rade i znam da im nije bilo lako kada idu od opštine do opštine, traže novac za svoje tekuće finansiranje i za svoj rad, a tamo ih sačekaju pa kažu, e bre, vi aj pomerite se više s mrtve tačke. Nije vam bilo lako, ali evo neki trud, ako možemo da kažemo, danas se sigurno isplatio ljudima koji su članovi Skupštine, Slavica je tu takođe u njihovom konstruktivnom doprinosu i naravno Stani koja je uvek bila uz ovaj projekat, tu nema nikakve dileme, ministri su se menjali, odlazili i dolazili, neki su ga smatrali sa više simpatija, neki sa manje, neki su sa više energije, ministri ulazili da to reše, neki sa manje. Stana je bila tu, ona je imala žena zaista volju da taj projekat bude nešto što će biti brzo realizovano, ali naravno nije apsolutno bilo sve u njenoj moći, niti je ona bila apsolutno ta koja može jednim potezom da to reši. Tako da sam veoma zahvalan Stanu i na vašem današnjem dolasku i vašem timu na korektnosti i nadam se da smo sad eto, uhvatili neki ritam koji će nas dovesti do onoga što svi želimo da bude epiloga, to je da kreni izgradnju tog vrlo kapitalnog projekta za našu sredinu. Na samom kraju da zaključim u ime svog tima, mi ćemo u toku meseca na nadzornom odboru, odnosno upravnom odboru PEJD-a, kako je već rekao i pomoćnik projekta koji finansira Švedska kraljevina, kandidovati da se uradi onaj deo koji nedostaje, a koji je potreban i zašto smo dobili sugestiju svih u lancu, da se uradi kompletna specifikacija ono što je potrebno za ovaj projekat, koliko će koštati sve dalje. Mi ćemo dati sve od sebe da to bude usvojeno, da to oni urade upravo od tih sredstava koja su obezbeđena za Srbiju i iz toga ćemo tačno znati koliko je još potrebno novca. Odnosno, mi ćemo imati sledeći korak koliko će ministarstvo obezbediti, kroz koja sredstva. Postoje razne mogućnosti, ne bih o njima da pričam. Vi znate da smo mi 1.1.2017. uspostavili Eko zeleni fond, da imamo obećanje Ministarstva finansija za podizanje limita, ali prvi korak da bismo znali koliko će odelenje za projekte i gde će tražiti sredstva od međunarodnih organizacija ili sredstva koja već možemo da tražimo, da li ćemo i koliko ćemo ići na centralni budžet. U svakom slučaju, posle ove izrade i kompletne specifikacije, to je sledeći korak gde možemo tačno reći od koga ćemo koliko dobiti sredstava. Pa onda predlažem da posle ovog upravnog odbora i prihvatanja našeg predloga na našu inicijativu hitno napravimo sastanak i izađemo sa smernicama i koracima dalje. Da rezimiramo. Do kraja januara završit će se projektna dokumentacija za građevinsku dozvolu kao i tenderska dokumentacija za izvođenje i finansiranje projekta. Način i model finansiranja biće definisani od strane ministarstva koje će predočiti na narednom skupu u februaru. Skup će biti zakazan od strane regionalnog preduzeća u dogovoru sa ministarstvom, predsjednicima opština i članovima Skupštine preduzeća Eko Tamnava.